on je šuter najbolji na Valturu. Imamo iste procente za tri. A ja sam kamenac, on šuter. Ja šuter 300 puta, on 70 puta. Mila, isti procenti govore. Nisu isti, nemoj lagati. Nisu isti. On 32, ja 31. Nemoj lagati, to je to. A on važi za šuterčinu, ja za kamenca. Pa nešto tu nešto ima. Pa znaš šta nešto ima. Ali znaš zašto, brate? Zato što ne odustaje, brate. Da. Da. Viš, ako je šutno 300 puta, on je ubedio i vas i ove na turu i ljude iz Vibe da je najbolji, brate. Slušaj, to, pa nije šuter pogaljaš, ja sam šuter. Razumeš? Nego, znaš šta isto, od tih 300 šuta mojih, jedno 80 sam dobio u posljednjoj sekundi od gospodina i bacu polu horog iz auta. Uvode ti kosku, a kamenac. Konstantno valju kosku. A njemu idu ispod i on šutira trojke tako što se namesti, kao ima 31%. Čestitam ti. To je mutino. Sine, kad ti se povuku, ti ubaci, kad ti priđu, ti ih obiđi.